dobrodošle u naš novi video na kanalu Two Dolls. I u našu novu rubriku Thursday Tips. Ovog četvrtka govorit ćemo o našoj omiljenoj umivalici. Ubedljivo omiljenoj umivalici, nešto što koristimo pretežno za skidanje šminke. Tako je. Ne za čišćenje lica, nego za skidanje šminke. Ja nisam probala ovu svrhu čišćenja lica. Ja jesam. I meni se i u tu svrhu jako dopada, zato što je nežno i zato što onako nije agresivno, a pritom ti baš lepo očisti lice i imaš predivan osjećaj na koži nakon toga. Pogotovo stvarno kada nemaš ništa na licu, pa kada opereš lice sa ovom umivalicom, lice ti bude fantastično, onako mekano i predivno, i pritom prelepo miriše i dalje ostaje miris na licu. Divno, baš da je probam i u tu svrhu, odnosno na taj način, jer nisam. Dakle, današnji proizvod ovog četvrtka... Ne držimo u neizvesnosti više. Nećemo više. Evo da! U pitanju je dobro hvaljena i voljena Afrodita umivalica, odnosno pena za lice. Ovo je ona naša sa micelarnom vodom. Jeste, da. Ja sam koristila i sa limunom i meni je ona isto fantastična. Bukvalno su mi identično dobri jedna i druga. Jeste, ne znam se koja je bolja i čini mi se da je efekat vrlo sličan. Da. Ne znam da li se efekat nešto razlikuje, ali generalno obe su savršene, samo što ona možda malo više miriše na limun. Ovdje je jedina razlika to što u ovoj peni sa limunom, zapravo na njoj piše da je za mešovitu kožu, dok na ovoj piše da je za sve tipove kože. Pa možda zato, možda je to jedina razlika i možda bih ja zato malo izdvojila pre ovu sa limunom, da meni malo više odgovara nego ova micelarna. Naš tip kože je mešovita koža, definitivno, uvek u svakom videu naglasim, pa hajde i ovom, masna zona, osetljivi obraz i ostatak lica, tako da nama, eto, odgovara ona, ali evo... Ali i ova, mislim, i ova je super. Baš su slične, tako da... Tako da, eto, ako vi imate, na primjer, osetljivu kožu ili to, vi probajte prvo ovu, micelarnu, pa onda onu sa limunom. E sad, malo pre sam htjela da kažem, pa smo vam predstavili proizvod, u čemu je najveća prednost ovog proizvoda. Dođete onako mrtvi umorni iz grada ili nakon napornog dana na poslu i to, i ne skida vam se šminka, a morate da skinete šminku jer je to preduslov za dobru i lepu kožu. To svi znamo. Svi znamo, ali nije na odmet da se ponovi. Dakle, uvek se uveče skida šminka, detaljno. To je nekako tajna dugotrajno lepe kože, skidanje šminke, verujte mi, ako ne primećujete efekte toga, odmah primetit ćete za par meseci ili par godina, sigurna sam u to. Tako da, dođete vi tako umorni i sad ne skida vam se šminka, gde da skidam šminku sad ovako, i samo uzmete ovu penu, najlakše se skida šminka. Stavite ovako na, ajde sad da pokažem malo, inače umazat ću se, ali evo, nema veze, uzmete ovako, uzmete, znači bukvalno ovako, namokrite malo lice pre toga i samo ovako isterate veću količinu pene po licu i ljudi, sva šminka se skine. To je neverovatno, ali skine se. Mislim da je to ubedljivo najbolji vid preparata za skidanje šminke, odnosno sama tekstura jesu pene. Zato što najbrže skine šminku pena. I najdetaljnije. S obzirom na prirodu posla kojim se bavimo i s obzirom na snimanja, kako ovdje, tako i na televiziji, zaista često imamo mnogo šminke. I verujte na reč da ovo skine sve. Ja obavezno, jer mi je to navika, nakon skidanja šminke, pređem micelarnom vodom i tuferom, a nakon toga isperem lice i očistim lice trećom čistilicom koju koristim, koja mi je onako za čišćenje lica na dnevnom nivou, ali generalno kad, na primjer, prelazim tuferom i micelarnom nakon korišćenja ove pene, vrlo malo žutog traga imam. Meni samo možda ispod ovdje gde mi ostane. Isto ja. Jer tu onda ne trljam penu, a možda bi trebalo da probamo i tako da prekoristimo, ali generalno sve će skinuti. Čak skida i vodootpornu maskaru, i vodootporni eyeliner sa lica i meni, kada dosta trljam, skida i onaj Maybelline, sad ću vam pokazati, Super Stay Matting, što ne može da skine apsolutno ništa, ali ovo može. Ovo može, mislim, meni nije skidalo, a ništa drugo ne može da skine ovu dragocenu stvačicu. Sve u svemu, dragi ljudi, probajte obavezno ovu umivalicu, verujte nam na reč da se nećete pokajati i javite nam obavezno utiske, da li se vam ovo svidelo, kako vaša koža reaguje na ovu umivalicu i da li je i vaša koža vama zahvalna kao što su naše kože nama od kad smo počele da koristimo ovu penu. Bukvalno, hoćemo za kraj onako quickly da kažemo prednosti i mane.
prednosti smo vam već rekli. Ja sad razmišljam o manama, da li bih imala neku manu, ali ja stvarno nisam videla ni jednu za sada. Isto i ja, bukvalno ništa. Znate šta, meni je najveća mana ako mi nešto izazove havariju na koži. To mi je najveća mana kod nekog proizvoda za lice, zato sam ja vrlo striktna kada je reč o proizvodima koje koristim za lice, ali ovo se, naravno da se nije desilo. Niti je agresivno, niti ima neki miris koji bi vam smetao. Alkohol, da, i tako to, tako da... Gledam sada sastojke, prvi na listi sastojaka je voda, što je uvek jako dobro ako vas zanimaju sastojci, a Afrodita je generalno kozmetički brend koji je na jako dobroj listi što se tiče sastojaka, tako da bukvalno ja ne bih izdvojila ni jednu manu, osim možda cene. Malo je skuplja ovo za proizvod za lice koji se brzo troši. Da, i možda zašto se brzo troši. To je možda mana što je pena pa se stvarno brzo troši i cena, da. Da, ali generalno često je na akciji, evo nas da se sad spremamo da kupimo ovo, pošto je na akciji zalihe i onda ćemo vam pokazati na Instagramu ili već da smo kupile novo, da znate da nam verujete da ovo zaista jeste proizvod u koji se kunemo. Eto, to je to. Nadamo se da ste uživale i da će vam, kao i svaki video, bar se mi nadamo, biti od pomoći. Like, share, subscribe, preporučite nekome ovaj video, posebno nekome koji ima problema sa skidnjem šminke. Nadamo se da će vam svima ovo biti korisno i kao što je Jovana rekla, u komentarima pišite koji su vaši proizvodi za skidnje šminke i da li vam se ovo dopada. Hvala vam puno na gledanju. Ćao!